da kažem da si odradio skoro 600 fotografija kada je, kada je slikanje u pitanju, a da je samo nekoliko, 5-6 ide u časopis. Pa uvek se odradi više fotografija, sad taj broj može da bude različit. U broju izašlo, ne znam, 8 slika izašlo i tako nešto. Puno se radi zato što jednostavno sam prostor, situacija i model nije profesionalan bio, ona je sportašica i onda je malo trebalo vremena da se ona opusti, pripremi i da se prilagodi fotografije, jer ona ima savršenu figuru, savršene mišiće i to treba da se izrazi, pokaže, osvetli, osenči, da Žakula pripremi model sa svojim nakitom, tako da zbog toga je malo bilo više vežbanja. A kako one reaguju? Da li su opuštene? Šta pitaju? Šta ih zanima? Pa, na početku su sve hrabre. Sve su hrabre? Odmah. Znači sve dođe, može, sve može. I onda kad dođe snimanje, kad dođe 15 ljudi, sve su to profesionalci na setu, i kad treba da se krene i kada treba malo da bude osetljivo, malo da se skine ili nešto da se napravi, da ne bude, da bude elegantno, znači ništa vulgarno, nego erotski, e onda dođe do malo problema ako nije profesionalna devojka. I imao sam sreću sa Jasminom, pošto je njena mama bila na setu, tako da je mama rekla, uradi sve što čovjek kaže. Jel svaka vodi mamu? Ne vodi svaka mamu, neka vodi i tata. I tata bude? Šali se, pa bude razno. Dobro, ekipa preživi, mislim, sve to. Pa sve to vrlo profesionalna stvar, tako da nije to problem. Dobro, Jasmina na sebi ima gornji donji deo, ali tako? I nakit, to ništa nije nešto mnogo golotinje. Pa ne, u principu, za oba broja Playboya što smo radili, nema čiste golotinje. Nadam se da će biti sledeće. Ili se umoriš slikajući? Ja se umorim, ali ne tog momenta, uvek posle. Znači, shvatim da sam umoran kada spustim fotoaparat. 12 asistenata je bilo tu i dvorac je u pitanju, ili tako? Jeste. U Beočinu smo snimali u napuštenom dvorcu, koji jednostavno ni vrata ni prozore nije imao. Neki 3,5 sata su 600 ljudi je sa lopatama i metlama čistilo, jer je sve tavanica pala i već trava rasta unutra, da pripremi dvorac. Struju smo pozajmili od prvog komšije. Snimanje je prošlo fenomenalno. Svi su bili skeptični kad je bilo pitanje dvorca, zato što se jako puno snimalo u dvorcu. I fotografije i filmova. I igrom slučaja, ja sam 95. godine radeći na filmu Crna mačka, beli mačur kao asistent kod Emira Kusturice, bio u tom dvorcu i snimali smo tamo scene. Znači, svi su se bojali kako će to ispasti snimanje. Međutim, ušli smo u snimanje, doneli smo našu scenografiju, Žakula je odlično pripremio set, snimanje je isplo odlično, čak nam daju visoku ocenu. Devojke su toliko oduševljene vojnim nakitom da ga i posle nose. A ja mogu da kažem da voja trendove zadaje devojke. Znači, one nemaju pojma, nisu svesne nekih svojih osobina koje on njima otkrije. Znači, koje one pronađu kroz način odevanja, nakita, jednostavno taj stil koji njima zada. Tako da on otvara trendove i on je ozbiljna priča. Imao si odličnu izložbu prošle godine. Imao sam odličnu izložbu. 13. novembra je bila u SKC. Izložba je bila izložba fotografija koju sam pripremao u Njujorku i u Los Angelesu. I sama izložba imala tri nivoje otvaranja, znači bila je multimedijalna. Imali smo čin jednog video spota, zatim performans 5 polugolih devojaka na 8 metara visine, ofarbane u zlato, koje je Voja pripremio, i na kraju izložbe. Vidiš sebe u fotografisanju, dokumentarnom filmu, igranom, radio si i crtani film. Svašta si radio? Radio sam sve, znači svaki čovjek, umetnik se pronalazi i svakom je potrebno da proba kako bi pronašao sebe u nečem. Znači, ja ono gde sam jako dobar je videoprodukcija, znači radim televizijske reklame, radio sam za razne banke, namenske filmove, za razne hotele, za razne firme, filmove. Ja to sve prevrnem u umetnost, zato mene klijenti, da kažem, vole i zovu. Radim često za čak i operacije, zadnje prošelje sam dve operacije snimao u Svetom vidu. Sa njima smo i osvojili Zlatnu kansku palmu 2006. godine. Tako da imamo dobru reputaciju, imamo dobar tim, to je najvažnije. A da bi se napravilo bilo šta, znači potrebno je da imate dobru ekipu. Ja sam, zahvaljujući Žakuli i zahvaljujući Mimi, koja je vaš
sugrađanin, da. Znači, s Mimi smo napravili jednu fenomenalnu stvar jer smo spojili frizuru, šminku i nakit, bez čega fotografija, da kažem, još samo svetlo i ona je mrtva. A šta kažu, ti snimaš te gole devojke, kako reaguju? Pa svi mi zavide. Svi bi hteli da budu na mom mestu i nemaju pojma kako je to naporno, ali moram jedan primjer da vam kažem. Imam jednog prijatelja koji je za mene uvek autoprevoznik. I kad god me vidi, pošto ja stalno snimam nešto u studiju, uvek mi donosi scenografiju i vraća i kaže on meni, daj, moraš ti mene zvati na snimanje. Rekao, nema problema. Zove me njega na prvo snimanje Playboya, rekao, vidi, treba mi kombi, trebaš mi ti, asistent, 15 sati. O, nema problema, čak nije u lovu otišao taj dan. Jedva je izdržao kraj snimanja, rekao mi, dosta žena, dosta svega, idem u lov i idem da vozim svoj kombi. Znači, umorio se. Nije to samo, to jeste lepo i zaista lepo, ko voli, ništa mu nije teško, meni ništa nije teško. Znači, ja ono radim, kad stanem, ja odmah zaspim. Ali neki ljudi koji nisu u tome, kada prođu kroz to, onda shvate da to, ta lepota jeste, ali to je ipak jedan, da kažem, ozbiljno rad, fizički i umni. Čula je Amerika, čuje Hollywood za tebe. Uf, nežio sam se. Pripremamo, velike su pripreme. Da, imam zakazan sastanak u Playboyu u Los Angelesu, u Hollywoodu, znači u matici Playboya. Imam, znači, pet, kako se zove, urednika me očekuje u različitim rubrikama, tako da treba da se pojavim, idem sad u junu, tako da kad se pojavim... Ali bio si već? Bio sam već tri puta, da. Tri puta? Da. I ispričaj mi kada si video tamo tezu koja nema prodavca i kako uredno. To me svi pitaju, da, interesantna stvar. Postoji jedan park u Los Angelesu gde svi iz Los Angelesa trče, treniraju. Kad kažem park, svi zamišljamo zeleni park. Park je pustinja, stvari, tamo. Nema zeleni. Nema ništa, samo prašina, ali to je ekskluzivno park. I zaista puno ljudi tamo dolazi, ja nisam mogao da verujem. Znači, ispred vrata parka stoji tezga gde ima voće, povrće, sve po onako lepo odvojeno i sortirano i mali frižider gde stoje piće različite. Prodavca nema? Nema prodavca, samo ovaj, kako se za prorez u tezgi i piše šta god uzmete $1. I ja stojim i snijem, pošto sam reportažu radio o Hollywoodu, hollywoodskim ulicama. I ja stojim i snijem, ljudi uredno bacuju dolar, uzme ovaj koji hoće više, ubaci $2, uzme dve stvari. Ja gledam i mislim se o sebi, ovo bi trajalo jedan i po dan kod nas. Dok se ne ispazi teško. Misliš, ili pola dana. Možda i pola dana. Opiši nam Hollywood, to je nešto što samo treba da se doživi. Pa ja ću da vam kažem jednu stvar, iskreno. Znači, očekivao sam jako puno kad sam otišao tamo. I onda kad sam vidio da je to istorija jedna ulica koja ima to sve što ima, malo mi se raspoloženje, da kažem, smanjilo, ali kad sam osetio taj duh, proveo sam tamo 5-6 dana snimajući, radeći i tako dalje, taj duh je neverovatan. Znači, svaki čovjek je individua za sebe koji to može apsolutno da iskaže što ovde ljudi ne mogu da urade. Ovde svi ličimo na jednog pevača, na jednog glumca, na jednog voditelja. Znači, svi kopiramo nekoga. Tamo nema toga. Znači, tamo ljudi su apsolutno svoji. Što mi je jednostavno izazov bio, jer je svako sa sobom na ti. To se vidi na mojim fotografijama. Znači, ja evo, mogu jednu kratku priču za ovaj katalog što sam ti donao. Slikao sam jednu kasirku. Znači, bio sam na kasi u jednom tržnom centru. Pojavila se prelepa devojka. Ja sam sa sestrom bio i sestrinim detetom i ona kaže, lepo vam je dete, i sestra kaže, pa to mi je brat. A ona kaže, brat, ja rekao, pita ti nju da li hoće se slika. I ja rekao, i ona je prihvatila, došla i izljubila nas, ritual. Ja sam nju pitao gde hoće se slika. Ona je mene odvela na mesto gde hoćeš, ja sam rekao, kako hoćeš, i ona se skinula. Znači, ništa pitao nisam. Znači, skinula se potpuno gola, da. Crnkinje. Da, vidio sam. Jesi meni da pokažem? Pa, drugi put ćemo. Drugi put. Hoće kamerno, moram da pokažem. Posle ćemo mu pokazati. Dobro. I ovo je kako se zove. Znači, slikao sam je, to je prvi primjer. Drugi primjer, izašao sam u jedan jako dobar restoran, da kažem, onako umetnički restoran, gde se pojavio tip skroz u metalu i ja pitam prijateljicu, pošto je ona radila u to restoranu, rekao, mogu da ga pitam? Kaže, nemoj, on je nezgodan, ali pokuši. Ja, okej, ja odem tamo, pitam ga i pitam ga da ga odmah slikam. Dozvoli mi, kad sam ja uradio slike i pošaljem mu,
to je bila uvertira. Onda ja njega nazovem telefonom, pošto mi je dao kontakt, i kažem da li mogu umetnički da slikam. On kaže hoću. Ali sam poslao međuvremenu slike one iz restorana koje su mu se dopale. Pitao sam ga gde hoćeš da slikaš. E to je to što, o čemu smo pričali. Znači da svaki čovjek zna tačno šta želi tog momenta od sebe. I kaže hoću u Kineskoj četvrti, tu i tu u toj ulici. Ja rekao nema problema. Mi smo došli tamo, zaustavili smo saobraćaj. Ja sam ležao po podu, penjao se. Napravio sam strašno dobre fotografije za nekih 45 minuta, sat vremena, kvalitetne. Imao sam ljude, asistente koji su mi nosili rasvetu. To je sve bilo blitzkrieg. Napravili smo super fotografije i to je ušlo u izložbu. Tako da jednostavno, to je posebna energija tamo, posebna priča. Mislim, Amerika kao Amerika može se gledati sa dve strane. Jedna je ova politička strana, a druga što su ljudi. Ja pričam o ljudima. Znači, ja nisam sreo Amerikanca, iskreno da kažem. Sve su Kinezi, Rusi, Evropljani. Nisam čistog Amerikanca sreo, mislim. Svi koji bi volili da ih ti slikaš, da bude jedna lijepa umetnička, ne mora gola, umetnička fotografija, kuda ti se javi, putem Face-a? Mogu slobodno mi se javi. Dosta radimo umetničke fotografije, odnosno modne fotografije i, da kažem te neke, da kažem, moderno, popularno bukove. Javljaju mi se voditelji, javljaju mi se pevači, glumci, novinari, izdavači neki kojima trebaju dobre slike i naravno što se tiče posla. Znači da ti se javim? Slobodno. Dobro. Da ne odete ti, Voja i Mimi za Hollywood, u stvari javite mi se kad krenete. Javit ćemo se obavezno. Molim te. Prijatelji naše emisije te puno pozdravljaju, hvala što si bio. Ja se zahvaljujem, evo i vama jedan poklon. I ove časopise ću ja posle da pregledam, sada ne mogu. Dobro. Sve najbolje, srećan put i dođi mi opet. Hvala lepo, hvala na pozivu još jedan put.